This is a man's world. This is a man's world. But it would be nothing, nothing without a woman or a girl. Početak priče je jako davno, prije 30 godina. Ja sam ovog mjeseca proslavila jubilej 30 godina doprinosa zdravstvu Srbije. Završila sam fakultet kao najbolji student Medicinskog fakulteta u Beogradu sa prosekom 9,5. I već sam bila tada opredeljena još u toku studija da ću se baviti naukom, ali nisam znala kojom vrstom nauke. Genetika je bila još u samom povoju. I u svijetu, a kamoli u Srbiji, sve je bilo na nekom nivou samo kariotipa citogenetike. I na fakultetu smo jako malo učili o genetici. Učili smo više u okviru nešto biologije, ali molekularna genetika to je bilo možda tri reči, nešto što je budućnost. I kada sam završila fakultet kao najbolji student, dobila sam mogućnost neke nagrade, da kažemo, da odem u inostranstvo da se usavršavam, razmene i da mi to moja država plati. I ja sam dosta vremena provodila na univerzitetskoj biblioteci. Bila sam dosta različita od mojih vršnjaka, dok su oni volili da izađu po kafićima. Ja sam trčala u veliku biblioteku i gutala te strane časopise, kopirala, prepisivala. I tada sam pročitala da se radi neko molekularno istraživanje, Amerikanci rade na nekim grupama iz arapskih pustinja, gde je utvrđeno da postoji neka mutacija vezana za specijalnu vrstu endemske nefropatije, bubrežnih bolesti. I to je mene jako zainteresovalo. Ja sam rekla, ja bi tamo da odem. Ja bi da vidim to kako izgleda. I onda su mi rekli, pa tu se sljedećeg mjeseca radi okupljanje iz svih država sveta, bit će stecište u arapskom svetu i onda odatle se ide dalje, ide se po pustinjama i tako dalje. Ali skup je u Kairu, nije ti preporučilo baš Egipat samo što nije ušao u rat. Onda nije bilo turizma, to je bilo 84. godine, Egipat nije imao ni neke letove avionske iz Beograda, to je sve bilo tako negde drugi svet. A samo što nije bukvalno rat. Međutim, toliko je bila jaka ta želja za naukom da vi kad idete srcem u nauku, ne postoji strah. Postoji strašna glad i želja za naukom, za tim da vidite to dostignuće. I ja nisam marila za to i rekla sam hoću. Bila sam jedina koja je otišla iz te i tada moje domovine koja se zvala Jugoslavija. Stigla sam na aerodrom Kaira, neko je trebao da me čeka, ja sam trebala da držim papir, ali odakle sam.
I već je tada se osjećao da će početi rat, puno je bilo vojske, puno nereda, puno svega. Ja sam stajala sa svoje 24 godine na aerodromu. Tada nije bilo turizma tamo, ja sam bila kao nešto tako plava, mlada, puno je bilo oružja. Ja sam samo digla iznad svoje glave jedan veliki beli papir na kome je pisao Jugoslavija. Ja sam bila Jugoslavija. I tada su mi prišla dvojica, odveli su me, ja sam samo govorila uzgud, ja sam Jugoslavija. I mi smo se svi tamo skupili iz raznih krajeva sveta. Provela sam tamo prvo u nekoj pripremnoj fazi sa jednim profesorom genetike, vreme, više od mjesec dana. Profesor genetike je bio oduševljen samo koliko sam bila puna znanja i želje za naukom. Pozvao me je da radim dalje sa njim i da on ide sa Amerike i da idem u Ameriku i da ću tamo dobiti posao i da ostanem tamo, da se tamo bavim naukom, da živim tamo. Međutim, ja sam rekla da je moje opredeljenje za sva vremena, za ceo život, da ja ostanem u svojoj domovini koja se tada zvala još Jugoslavija. I rekla sam, ja nikada neću napustiti svoju domovinu, ja želim da moju domovinu, moju državu postavim gore u vrh sveta, njeno ime da bude gore. I profesor me ispratio kad sam se vraćala, tada su se već granice zatvorile, počeo je rat, jedva su me deportovali kroz granice i svoju knjigu mi je napisao posvetu na prvoj strani i rekao mi je kad sam odlazila, Jasmina, vi ćete biti veliki genetičar. Rekla sam da ću se baviti genetikom, iako od genetike još nije bilo mnogo u Srbiji, čak i Jugoslaviji. Rekao, vi ćete biti veliki genetičar. I čuću ja vas iz Beograda. A ja sam rekla, ne iz Beograda. Ja se vraćam u moj rodni grad, u Suboticu. A on je pitao, a gde je ta Subotica? I ja sam mu rekla, znate šta? Vi nju ne možete da vidite na mapi sveta. Ona je na mapi sveta nevidljiva. Ali ćete je vidjeti tamo, u svetskoj naučnoj bazi, tamo gdje vi budete, u Americi. I tako smo se pozdravili i meni su kroz ceo život pratili njegove reči. Vi ćete biti veliki genetičar. I rekao je, ja nikada nisam pogrešio, ni sada neću pogrešiti. I eto, tako je početak svega. Šta vas je u svim tim godinama sticanja znanja, izučavanja naučnog, istraživačkog rada, šta vas je najviše fasciniralo? Kada sam već počela da se bavim sopstvenim istraživanjima i objavila sam preko 50 naučnih radova i mnogo naučnih studija i projekata i samostalna istraživanja, fasciniralo me je to što u prirodi nije sve onako kako piše u knjigama. Genetika se svetlosnom brzinom razvija, a u stvari, kad vi dođete u praksu i kad počnete da radite sa ljudima, vi vidite da je priroda jogunasta i da ne podleže matematičkim zakonima i zakonima koje sam učila na fakultetu. Čak Mendelov zakon o kome uče i danas deca, čak i to počelo da se menja. Nema više one teorije slobodne razmene gena, već se nasleđuju kompleksni paketi. Tako da, mnogo toga, mnogo tih suprotnosti koje sam kroz istraživanja videla je ono što je za mene fascinantno. U krajnjem slučaju, učila sam da su rizične žene preko 35 godina da rode davna, a moje istraživanja koje sam svuda po svetu iznosila i ovde i u medijima i u nauci kažu da je 90% Downovih sindroma kod mladih. Tako da, priroda još uvek traži da se mnogo, mnogo upoznaje i istražuje. U želji da otkrije još jedan veo te tajnovite prirode i razotkrivene zakonitosti učini dostupnim i primenjivim na opštu dobrobit, dr. Jasmina Durković je osnovala jedinstveni populacioni genetski program u Subotici.
Kako ste istrajali i šta vas je motivisalo? Kada sam počela da radim kao genetičar, bila sam prvi subspecijalista kliničke genetike koji je završio u Srbiji. Prvi i jedini. Jedan jedini čovjek koji je završio kliničku genetiku. To je bilo nevjerovatno. Genetika napravljena za jednog čovjeka i to za Suboticu. Moja želja je bila da se bavim populacijom, populacijom genetikom. To je bilo nešto, i to za potomstvo, zdravo potomstvo, znači prenatalna populacijona genetika. To je bilo nešto što u Srbiji nije niko radio, čak i u onoj bivšoj Jugoslaviji. I ja sam, kada sam došla tu u Suboticu, htjela da ova populacija Severne Vojvodine bude moj program. Počelo je u svetu tada istraživanje nekih bebinih materija u krvi 98. godine, što je bilo samo eksperiment. Ja sam uspela da se ubacim u taj eksperiment i radila sam to već na celoj populaciji kao program. To još nigde u svetu nije bio program sa nečim što je eksperiment. Naravno, mi još te nalaze nismo mogli da tumačimo, jer nisu bili klinički validirani. Oni su bili samo istraživanje. Na svakoj trudnici koja je izvađena krvna slika, ja sam malo dobila uzorak i to sam istraživala. Kada je to prošlo kliničku validaciju i dokazano i kada je počeo ceo svijet da primenjuje, ja sam već imala ogromno iskustvo. Jedan veliki, pravi program sa mnogo hiljada trudnica koje sam pustila u svijet i objavila. I to je eto bilo nešto po čemu smo postali poznati. Naravno, i to je tražilo mnogo rada. Mnogo rada, jer vi morate populaciju da stavite u jednu bazu. To je ono što se ceni u svijetu, što se zove data baza. A to je ono što sam htjela da formiram. I jako mnogo sam održala predavanja, tribina, medije, novine, televizija, da bi informisala mlade mame, trudnice, buduće mame, da treba da se jave na vreme, jer bebine materije nestaju posle 13 nedelja. I tako, uz mnogo napora i rada, taj program je postao sve bolji i bolji, mi smo postali lider, on se već danas radi rutinski po celoj državi, u celom svetu, ali ostaje zapisan za sva vremena da je lider u tome i sa najboljim iskustvom i najbolja super. Kada govorimo o prenatalnim testovima, da li možete u par reči da kažete koje su to prednosti neinvazivne metode u odnosu na invazivnu? Vidite, mi preko Fonda za zdravstveno osiguranje još uvijek imamo samo amniocentezu. Ja se iskreno nadam da će ti neinvazivni pristupi, znači s krvi majke, da budu nešto rutinski što će zameniti amniocentezu. Tako je već u svetu svuda. Amniocenteza je ipak invazivna. Prvo, ima i određene rizike od pobrčaja, krvarenja i određenih štapča, povreda, ploda. S druge strane, znači možda se završi pobrčajem, s druge strane ona se ipak kasno radi, sa 16-17 nedelja i dok dobijete rezultat, to je već polovina trudnoće. Rezultat se i čeka preko Fonda za zdravstveno osiguranje duže od mjesec dana. To je već velika trudnoća. I na kraju, amniocenteza se ipak gleda ono što golim okom vidi kroz mikroskop čovjek. Prvo je vezano malo i za ljudski faktor. Kako će u tom trenutku gledati? Mora da pogleda dobro, ali ipak je to čovjek, nije mašina. Drugo, na nivou mikroskopa gleda malo krupnije delove, ne može da vidi ono submikroskopski sito. I treće, može da promakne, nažalost, mozaik, kada jedna bolest na ćelije umešana među zdrave i ako nije uletela u špric, jer u špric ulazi na slepo određena količina plodove vode. Ako nije uletela u špric, neće se vidjeti. Tako da, validacija je rekla da je amniocenteza 99,4% sigurnost, a na svakom nalazu amniocenteze se izdaje jedna rečenica koja kaže viđene su samo krupne strukturne promjene. Očitavanjem DNK iz majčine krvi vi vidite sve. Vidite na molekularnom nivou, vidite kodove, vidite mikronske delove koje ne vidi citogenetika.
Naravno, kod tih testova opet se mora paziti. Postoje testovi koji su parcijalni, znači gledaju samo 3 kromozoma, 4 kromozoma. Tu ne možete reći pacijentu vi ste zaštićeni 100%. Jer ne znate da li će na onom 5. ili 6. kromozomu biti greška. To vam je kao kad odete kod zubare i pregledate 3 zuba, a ne celu vilicu. S druge strane, struktura, znači 30% je validacija pokazala da i statistika da je 30% genetskih grešaka u strukturi, a parcijalni testovi to ne mogu da vide. Znači, jedina zamena za plodovu vodu je da se očita ceo fetalni genom, sve, svi 46 kromozoma, sva struktura i to ne onda 100%. Stručna i opšta javnost je bila fascinirana epohalnim ostvarenjem. Prvi fetalni genom Srbije iz opšte bolnice Subotica poleteo je za Ameriku, kako bi dospeo na planetarni molekularni centar. Kako ste se osjećali u tom trenutku? Pa, da krenem na sam početak. Početak je 2016. godina, 17. februar. Bila sam na stručnom usavršavanju, Evropa je organizovala jedan skup na koji sam bila jedini genetičar pozvana iz Srbije i bilo usavršavanje upravo u vezi genetskog skrininga, ali sa novom tehnologijom Nobelove nagrade, koja je epohalno takođe otkriće i koje svim srcem želim da dovedem u Srbiju baš kroz kapiju grada Subotice, što sam i najavila u novinama i borim se za to, naravno, da to ove godine bude. U toku tog usavršavanja kome je bilo iz svih evropskih država, držao je predavanje najjači čovjek iz oblasti genetskog screeninga, to je Kevin Spencer iz Svetlane medicinske fondacije Evropske unije. I pored mene sedeo jedan profesor Evropskog univerziteta i nakon predavanja pruža mi jednu veliku fasciklu, tako debelu, i kaže: Jasmina, pročitajte ovo. Bilo je sve na engleskom jeziku, ja sam pročitala, nisam mogla da zaspam do 3 ujutru čitajući to, listajući. To je bilo 100 strana, ja sam ih celu noć čitala, nisam mogla da verujem. Pisalo je unutra kako je očitan fetalni genom za 5 dana, ceo fetalni genom, struktura sve se sve DNK, fetusa, za 5 dana u Americi, planetarnom centru. Čitala sam tehnologiju, kako sve. Sutra sam pitala profesora, je li ovo počelo? Kaže, a ne, to je još red eksperiment, ali čeka se zeleno svetlo, klinička validacija. Znači, dok se nešto klinički ne validira, to ne sme da se primenjuje na ljudima. A kad će biti klinička validacija? Čeka. To je bio 17. februar 2016. godine. Od 17. februara, kad je to dospelo u moje ruke, do 26. februara, kad je obavljena klinička validacija, prošle samo 9 dana. Ja sam dobila informaciju da je sve obavljeno i dobijeno zeleno svetlo da može da se primeni na ljudima. I tada sam čvrsto rešila da što pre fetalni genom ode iz Srbije, dok se još ceo svet ne osvesti da mi budemo gore, i to je super. I naravno, počela sam da hvatam veze sa određenim ljudima i tačno mesec dana nakon obavljene kliničke validacije, 27. 8. februara marta, poleteo je prvi fetalni genom za planetarni centar u Ameriku. To je naravno dobilo veliki odjek. Meni je zaista bilo srce puno što je to Subotica, što je to moja subotička bolnica koju volim, moj grad koji volim najviše na svetu. I što će to biti za sva vremena zapisano. Znači, bit će ovo nešto što je rutina za nekoliko godina. Radit će se to možda za 10 godina svaku trudnici kao krvna slika. Ali će u večnosti biti zapamćeno, odnosno zapisano, da je prvi fetalni genom iz Srbije poleteo iz Subotice. Od tada do danas ja sam i dalje nastavila saradnju, oni se i dalje usavršavaju, za 34 miliona očitavanja
Oni su moje uzorke koje sam ja dalje slala, usavršavali, radili su neka nova istraživanja, pojačavali, mnogo se to pojačalo i poboljšalo. Neke nove stvari su se otkrile i može se reći da je na dva moja uzorka urađeno 128 miliona očitavanja u specijalnim naučnim laboratorijima gdje su otkrili neke neke nove stvari, kako neki virus iz majčine krvi može da deluje i tako dalje, pa su se još više pojačavali i uslovi. Od prvih uslova do sada imamo mnogo, mnogo senzitivnije pripreme. Naravno, stoji i dalje na njihovom sajtu da ovo može da se radi samo uz konsultaciju i tumačenje genetičara. Još uvijek to nije tek tako, je li? Ove godine, na dan kada je poletao prvi fetalni genom iz Subotice iz Srbije, prvi za Srbiju, bio je prvi rođendan fetalnog genoma, toga dana Srbija je to proslavila. Ja sam dobila poziv iz Beograda da je Srbija odlučila da će proslaviti prvi rođendan fetalnog genoma tamo gde je rođen za Srbiju, to je Subotica, to je Subotička bolnica. Rođendan je proslavljen ovdje u Subotičkoj bolnici, stigao je jedan veliki kombi ispred genetike, donio je jedan ogroman buket cveća u jednoj velikoj beloj korpi, jednu veliku tortu u obliku srca na kome je pisalo fetalni genom i jednu divnu čestitku koju je pisalo: draga doktorka Durković, hvala vam što postojim u Srbiji, fetalni, prvi fetalni genom. I to je stavljeno na mrežu, uprava je o tome informisana, svi su to dobili kao jedan veliki događaj, čestitanje iz uprave. Mi smo to proslavili u bolnici i eto, nastavljamo dalje, ali najviše mi je srce bilo puno kada sam dobila prepisku iz Beograda, prepisku između Beograda i američkog centra, odnosno između Srbije i Amerike, na engleskom jeziku mi je poslato u kojoj piše: hvala doktorki Durković na svemu što čini za malu zemlju na Balkanu. I pisala je da sam veliki humanista i to je nešto što ne može da se izrazi nikakvim materijalnim vrednostima. Ja da sam želala materijalne, novčane, neke uspehe, bogaćenje, ja ne bi ostala u Srbiji sa svim ovim najvećim titulama i doprinosima. Da sam sada u Americi, to bi bilo mnogo novca. Međutim, ja sam ostala ovdje da svojoj domovini dajem doprinos do kraja života i ovakve stvari u kojima vam se kaže da ste učinili mnogo za svoju domovinu, da ste veliki humanista za jednu malu zemlju na Balkanu, to više vredi od svakog novca. Novac dođe i ode, a ovo su zapisi koji ostaju. Gdje vidite budućnost genetike, koliko znamo, kojom dinamikom se dešavaju nova otkrića? Mogu slobodno da kažem da se genetika najbrže razvija od svih grana medicine. Možda zvuče neskromno što sam genetičar, ali tako je. Svetlosnom brzinom, bukvalno ne možete da stignete da pohvatate koja je to brzina razvoja. I mislim da je u genetici
odgovor na sve. I početak stvaranja života i kraj života i sve što nam se u životu dešava. Ono što sam slušala pre mnogo godina na svetskim kongresima, to je danas rutina. Ono što sam mislila da će biti kroz mnogo, mnogo godina i da li će to doživjeti, to je danas rutina. Vidite, ono što je budućnost genetike, to je da se svaki čovjek rađa sa svojim očitanim celim DNK, sa svojom mapom genomskom u kojoj će pisati cijel njegov život. Šta mu sve preti, ali i kako može da se leči. Tu je terapija, tu je dijagnostika, tu je prognoza. Dobit će svoj zapis na rođenju o svojoj sudbini. I kako pobediti sudbinu. E, to je ono što će genetika pružiti vrlo brzo. Drugo, budućnost genetike vidim u matičnim ćelijama. To je multipotentna ćelija iz koje može sve da se dobije. Bilo bi divno kada bi svaka trudnica mogla da ostavi svoje matične ćelije. Nažalost, još uvijek se to plaća, ali tu je odgovor na preko 200 bolesti. I ono što vidim kao najveću perspektivu, to je regenerativna medicina. Znači, sada već biotehnologija dala validaciju matičnim ćelijama ne iz krvi pupčanika, nego iz tkiva pupčanika i samog pupčanika koji se preseče. To su mezenhimne ćelije i tu praktično može da se ostvari regeneracija cijelog tela. Da dobijete novi organ, da nema više transplantacije, vi sami sebe stvarate. E, to je ono što vidim kao budućnost i to ne daleko, nego budućnost koja mi je jako bliska. Zvuči kao naučna fantastika. Ne, nije naučna fantastika, to je istina. Kako je vaše viđenje pozicije žena u nauci? Kakve uslove imaju da se razvijaju? Da li su to optimalni uslovi? I da li su ravnopravni? Koliko možemo da govorimo o ravnopravnosti? Upoznala sam mnogo žena koje se bave naukom u svetu, pa i kod nas. U svetu žene imaju prvo mnogo pruženog, razumete? One dobijaju mnogo pomoći od države. One provode cijelo dan na svom poslu u naučnim istraživanjima i tu im je obezbeđeno sve. Od hrane pa nadalje. Nažalost, većina žena koje sam upoznala da se bave naukom su posvećene nauci, samo nauci. Nisu udate, nemaju decu i tu su 100%. I dobijaju od svoje države sve da provedu tamo dan, ceo dan. Međutim, žena koja hoće da se bavi naukom, a želi da ima porodicu, da se uda, da ima decu, a da bude na svakom polju da ništa ne zanemari, naravno da je moguće, ali je teško i mora da bude jako dobro organizovana. A gledajući ovako žene iz sveta, mislim da to može samo žena iz Srbije. Ja kad sam govorila ženama koje se bave naukom u svetu, da imam dvoje dece, da sam udata, da sam 30 godina u braku i da imam dvoje velike dece, kada sam rekla da imam veliku kuću o kojoj brinem i veliko dvorište o kome brinem, oni nisu mogli da veruju. I ja sam im rekla, to može samo žena iz Srbije. I to je stvarno tako. Kao jedan multipraktik. Muškarcima je mnogo lakše, jer je još uvijek ona tradicija da je muškarac od praistorije. Onaj ko se bavi spornim poslovima, on je bio praistorije, onaj koji je lovio i donosio lov, žene su sedale u pećini. I ti neki starinski, ti neki koreni ostaju. I muškarac je taj koji treba da pravi karijeru, koji treba da spolja sve radi, a žena da bude u kući sa decom. Još uvijek imamo to da se provlači i zato je muškarcima lakše, on kad dođe kući, on se odmara, a žena mora da brine o svemu i u kući i deca. Ja sam eto uspela, ali jako, jako, jako dobra organizacija treba. Znači,
30 godina živim tako da se ne odvajam od malog blokčića koji je stalno uz mene i sada i svuda, u kome uveče pred spavanje sam napisala šta treba da uradim sutra, od koliko do koliko sati ću šta raditi i tako sve upakujem. Naravno, postoji mnogo odricanja, ne možete da gledate baš na televiziji sve, ne možete da gledate filmove baš mnogo, ne možete šetati bezvremeno i dokono po gradu ili kafenisati. E, toga sam malo imala u životu, ali znate kako, meni kad napiše naučni rad, meni je to bio najbolji provod. To je tolika jedna sreća u meni bila, kao da sam bila na najljepšim žurkama i najljepši vatromet u mom životu. Stvar je znači opredeljenja i u nauku, ako se uđe srcem, e, onda ćeš biti veliki naučnik. Ako ideš u nauku iz nekog interesa, drugog interesa, ličnog interesa, materijalnog, karijernog, onda nećeš biti naučnik. Tako da, tu je sve stvar čime si krenuo u nauku. Pravi naučnik treba da se bavi naukom ceo život. Ako doktoriraš i prestaneš da se baviš naukom, a doktorat si samo uzeo zato da bi postao neki funkcioner ili neki položaj dobio i više ne radiš ništa u polju nauke, ti nisi doktor. Nauka, pravi. Ti imaš titulu doktora nauka, ali nisi pravi naučnik. Ja sam se ceo život bavila naukom i bavit ću se njom do kraja života. Evo ovog meseca je prihvaćen moj posljednji naučni rad, 51. da kažem, koji ide na svetsku naučnu listu. I posle 30 godina radnog staža i posla koji radim ovde, ja i dalje pišem naučne radove i evo ovog meseca je moj posljednji rad prihvaćen. I idemo dalje. Da li ste se ikad osjećali obeshrabreno? Bilo kojim okolnostima? Da li u pogledu nedostatka podrške institucionalne, stručne, bilo zbog ograničenih sredstava koja se opredeljuju za naučno-istraživački rad ili bilo kog faktora? Ja sam 30 godina bila kao orao na nebu. Orave su ptice koje lete same, ali na najveći. Tako je bilo 30 godina, kada sam došla u ovu Suboticu da budem genetičar. Subotica. Jednu opštu bolnicu koja nema nikakve zamisli da se tu radi genetika. Došla sam sama, došla sam kod tadašnjeg direktora bolnice i rekla sam, ja sam prvi i jedini klinički genetičar u Srbiji. Ja sam došla da ovde napravim veliki genetski centar za pola Vojvodine, pola bolnice. Zadržavali su me u Beogradu, ali ja sam rekla, zadržavali su me na fakultetu, bila sam najbolja student. Ja sam rekla, ja hoću da se vratim u Suboticu. Ja hoću da budem pred ovim tornjem u ovom gradu koji volim najviše na svetu. I hoću da u ovoj bolnici napravim velike. I kada sam došla kod direktora, on me je dočekao ovako. To je bilo davno, 97. godine. Doktor, šta ćete vi ovde u Subotici kao genetičar? Šta ćete vi ovde? Idite tamo u Beograd, šta će nama genetika? Ma idite, molim vas, fantazirate vi tu. Ja nemam para za genetiku, nemam para ni za jedan ekser. Doviđenja. Otišla sam kod tadašnjeg načelnika ginekologije da tražim podršku. A on mi je rekao, ma šta ćeš ti to, Jasmina? Ti ćeš ovdje da taboriš. Šta će nama genetik? Onda sam se vratila kod direktora i rekla, dajte mi samo prazne prostorije, 2-3. Ja ću napraviti sve sama. I rekao je, pa dobro, eno ti ona kirekarnica stara, koja nam ne treba ni za šta, zatvorena već dugi niz godina,
Pa vidi šta možeš. Otključala mi je tehnička služba. To je bilo strašno. Unutra je bilo smrdljivo. Bila je i miševa i pacova i nije bilo vode, struje. Bilo je strašno. I ja sam rekla, pa dobro. Idemo. I krenula sam da saređem sve firme, da jurim da tražim sponzore. I na ime sam isto tako na odgovor. Tražite bar za genetiku. Kako je genetika? Naša fantastika. Budite prizemni. Ovo, vidite da nemamo para ni za šta. Mi smo u ratu, ova zemlja je pod sankcijama, a vi maštate o genetici. Pa vidite šta se dešava. Ratovi na sve strane, bombardovaće nas, a vi hoćete genetiku. Dajte mi koliko možete. Kao harča sam ništa ne kupljala para. Iskupljala sam. I napravila sam, evo, ovdje, sve sama. Posle je došla Viktorija i tako, korak po korak. I uspela sam. I možda mi je zato danas i draže. I nastavila sam dalje da se borim, da istražujem. Uspela sam ovu bolnicu da stavim u veliki državni projekat Ministarstva nauke. Nijedna sekundarna bolnica iz Srbije ne mogla da uđe u projekat Ministarstva nauke. To je bilo za naučne institucije. A ja sam ovu bolnicu prvu u Srbiji ubacila u projekat Ministarstva nauke. I mnogobrojna istraživanja i radovi koji su otišli na vrh sveta u svetsku naučnu bazu, otišli su samo sa imenom Subotice. Znate, lako je naučni rad napraviti kad se ti zakačeš za neku veliku naučnu instituciju pa ti stavi tvoje ime kao pribesak. Ali budi ti prvi. Znači, na mojim naučnim radovima ja sam prvi autor i piše Subotička bolnica, hospital Subotica. Znači, nisam se ni za koga kačila. Sama sve. Sve sama bez ičije pomoći. I zato kažem, lako je biti u jatu, ali budi orao i poleti na visine. A ja sam tako 30 godina. I radila sam kroz svi 30 godina sa muškarcima. Uvijek su oko mene bili muškarci. Svuda sam bila nekako sama žena. Ali posle 30 godina rada sa muškarcima mogu da kažem. Žena je jači pol. I to je istina. Muškarci, jako sam ih dobro upoznala kao saradnike. Muškarci vole sigurnu luku. Oni vole da imaju zaleđenu, da imaju saradnike, oni su ptice koje vole da budu u jatu. A kada god naiđe nešto što nije siguran teren, onako ustuknu i traže neko grupno osiguranje. A ja sam bila ta koja je probijala sve sama. Poznato je da sam radila naučno istraživanje na Kosovu, to je odjeknulo medijski. Sećam se kada su me pozvali u naučni projekat Ministarstva zdravlja da radim to na Kosovu. Sve su muškarci bili, projektu ja sama žena. Pitali su me, smećeš da putuješ na Kosovo? Tamo je bilo strašno. Tamo su se pucalo, ratovi su ostali. Stalno su bile neke diverzije. Smećeš? Pa rekla sam, idem se bavim naukom. Hoću da vidim kakve su posledice na Kosovu posle bombardovanja. Ovaj projekat. I ja sam prihvatila. Bilo je zaista mnogo opasnosti u tom projektu. Da kažem, prešla sam preko minskog polja na kraju sama. Kada je postalo zaista opasno prelaziti granicu i Eulex je preuzeo granicu, stalno su bile neke strašne stvari se dole dešavale. Sećam se, i to nikad u životu neću zaboraviti. To je bilo, to veče je proglašeno Kosovo nezavisnom državom republikom. Slavila se pobjeda, to je noći, u tri, ja sam u pet ujutru trebala da krenem za Kosovo, za naučni projekat. U tri ujutru me je probudio telefon, neki čudan broj od stotinu nekih brojeva. I rekli su mi ovdje na vezi OVK i zaprijetili su mi da ne smem da idem na Kosovo i da se ostavim tog projekta. I kada sam došla u Beogradu su mi rekli, ti odluči,
možeš da ideš nazad. Ja sam rekla da idem napred. I produžila sam. Kad ste vi srcem u nauci, ne razmišljaš da nikakve opasnosti. I 3 ujutro su mi pretjeli, a ja sam u 5 ujutro bila već na putu za Kosovo. Nisam mogla na glavnu granicu da pređem, bilo je opasno, išli smo preko nekih brda i planina, kroz neki sporedni šumski ulaz. I kako je taj projekat napredovao, tako je bilo sve opasniji. Jedan po jedan muškarac je izlazio iz projekta. Previše opasno i za život. Nećete verovati, ali to je istina. Od svih silnih muškaraca koji su se razbežali iz projekta, ostala sam sama žena. I nastavila sam sama. Ovo je neispričana priča jednog projekta iz koga su se muškarci razbežali. Čak i oni koji su bili sa Kosova i oni mi se više nisu javljali iz straha. Ja sam nastavila sama. Da. Naravno da sam nosila te prednje telefonske od ove ka policiji u Subotici i u Beogradu. Tražila sam zaštitu. Nisam je mogla dobiti. Ali ipak sam nastavila sama. I izašla sam na skupštinu u decembru, Narodne skupštine 2010. godine, gde sam iznela sve što preti našem potomstvu i našoj budućnosti. Bila sam snažna uvek, ali u toj Narodnoj skupštini u decembru 2010. moje predavanje sam završila kao žena. Govorila sam, a suze su mi tekle iz lice. Ti muškarci u auditorijumu u skupštini su svi ćutali. U prvom redu je sedela jedna novinarka. Posle sam saznala da se zove Milijana Baletić i ona je plakala. Samo smo nas sve plakale. Čula sam da je ona bila žena ratnik, novinar, ratni novinar i ona je plakala. I posle par minuta tišine kad sam završila sa suzama, nastao je ogroman aplauz. I ja sam opet nastavila. Bila sam na državnim konferencijama pozivana za borbu za zdravo potomstvo Srbije. Mnogo puta sam bila na raznim govorima. Na kraju ovde je snimljena emisija za ceo svet koju je snimala iz Moskve Glas Rusije i pustila celom svetu. Tu emisiju je ceo svet gledao. Ja sam poručila svetu da moraju prestati bombe svuda. Jer bomba nije samo u tom dvorištu. Prete mutacije celom svetu. I za 100 godina će se rađati oštećena deca. Tamo preko okeana u Americi. Neće znati zašto. Neće znati da je početak ovde u jednoj maloj tački sveta koja se zove Srbija i Kosovo. Jer mutacije su u ljudima, a 1000 ljudi je prešlo okean bežeći od bombi i odnelo te mutacije tamo gde teče med i mleko. Tako da, mnogo sam puta ustala i apelovala da stanu bombe i borit ću se za zdravo potomstvo, ne samo svoje države, nego zdravo potomstvo iz cijelog čovečanstva. Dok god mogu, ja nastavim svoju borbu. Šta vas pokreće? Šta vas motiviše?
Moj glavni motiv je ljubav prema svoje domovine, verujte da je tako. Želja da uzdignemo ovu našu državu iz pepela i da budemo najbolji. Uvek me je pokretala želja da budem najbolja. Još kao devojčica. Uvek bila sam i najbolja u školi, najbolji student. Uvek sam žela da budem na vrhu. I to je nešto što postoji u srcu za ceo život. Sada ja nemam samo svoj identitet. Ja sam bolnica Subotica. Ja sam grad Subotica. Ja sam Srbija. Kao ona devojče što je 84. godine stajalo kada je krenulo putem nauke i držalo iznad sebe papir Jugoslavija, je tako sada ispred mene stoji Srbija. Ono što bih poručila svim mladima, to je da ne odlaze iz Srbije. Jako je tužno ovo što gledam. Srbija školuje kadar. Tako teška grana medicine, molekularna genetika, gde je perspektiva budućnosti. Ovde se školuje, Srbija i školuje, oni odlaze u svet. I barem da se u svetu dalje bave naukom, nego rade za neku trgovačku firmu ili privatnu neku laboratoriju kao trgovci reagensima. To je tragedija. Ostanite ovde. Možete ovde dostići svetske vrhove. Mnogo je punije srce kao meni danas. Kada ostane u zapisima da sam prva donala Srbiji i ovo, i ovo, i ovo, i ovo. Nego da sada sedim i radim za nekog privatnika i dobijem neku, eto, veliku platu. Mislim da treba tu naći motiv i podstrek. Da činite nešto za javni interes, za svoju domovinu, za svoje potomke, za potomke svog naroda. Pa gde će veća motivacija biti? Moja ćerka nastavlja mojim putem. Ona je potpuno nastavila neki moj početak. Ona je najbolji student medicinskog fakulteta u Beogradu, ima prosek 10.0. I ona se već bavi genetikom, već je njeno ime u svetskoj naučnoj bazi na objavljenom radu u Americi. I ona je javno se izjasnila kada je dobila priznanje od dekana fakulteta kao najbolje od najboljih, ona se javno izjasnila. Ostajem u Srbiji kao moja mama da doprinos dajem svoje domovini do kraja života. E to želim da svi mladi koji se ovde školuju da tako kažu. Ostajem da gradim svoju domovinu. Ja sam dospela do vrhova sama, bez podrške, bez pomoći, iz pepela narušene zemlje bombardovane. I uspela sam. A omladina danas ima veliku podršku. Srbija munjevitom brzinom ide naprijed i gradi se. Ima podstrek, ima pomoć. Ja vidim napredak u ovoj zemlji. I zato kažem, ostavite. Postići ćete mnogo više nego da odete negde napolje i da radite kao pomoćnik nekom privatniku. Ko su vam bili uzori među autoritetima kada je još opredeljenost za genetiku bila na neki način samo u nagoveštaju ili u fazi intelektualne radoznalosti i intelektualne gladi? Znate šta, ja nisam nikada imala uzor jedno ime i prezime jednog čovjeka. Uzor su mi bili moji uspesi. Oni su mi bili autoritet. Kad sam iz nemogućeg nešto ostvarila, za mene je to bilo autoritet. Uspela sam, ja mogu dalje. I kako sam sve više i više uspevala, to su meni bili sve veći autoriteti i sve jača motivacija. Ja sam bila uzor sama sebi. Moj uspeh je bio meni autoritet. Znate kako, stvari se nekada čine nemogućim, ali ono što iz svog iskustva mogu da prenesem mladima, to je
ne možete da postignete samo ono što ne želite. Ono što želite svim srcem, to ćete uspjeti. Ja sam uspjela jer je moja čvrsta želja i moje samouverenje je bilo u stvari meni podstrek. Najvažnije je verovati u sebe. Ništa jače od toga nema. I mogu da poručim da se čude dešavaju na putu običnih ljudi. Kada sam bilo postavila pitanje vezano za fasciniranošću nekim otkrićem, tu sam još htjela da vas pitam vezano za kinezin. Kada ste se upoznali sa tom materijom, njegovom ulogom u transportu unutar ćelije, čini mi se belančevina, jel? Često ga pominju kreacionisti u nekoj večitoj, u nekom večitom sukobljavanju sa evolucionistima u nameri da pravdaju ispravnost svojih stavova. Želim da dođem naime do toga, treba li brisati Darwina iz udžbenika ili ne, to što je sad pitanje posebno aktuelno u javnosti? Znate kako, nijednog naučnika ne treba nikada izbrisati, nikada. Jer u to vreme evolucija jeste jedan proces koji se ne može nikada izbrisati. Ali u to vreme taj naučnik je dao veliki doprinos. Jer bez njega ne bi danas bilo ovo što jeste. Svako je bio jedna stepenica ka razvoju. Kao što danas neko hoće da ospori Darwina ili Mengela, ali činjenica jeste da se onda nije znalo ono što znamo danas. Ali će možda se 100 godina neko da osporava nas danas. Jer zaista mi smo još uvijek samo tačke u svemiru koji je neistražen. Najljepše, hvala. Hvala i vama.